Zdravo, ja sam Emily Elizabeth, a ovo je Clifford, moj veliki crveni pas. Kad je sreo Emily, Clifford beše mali pas. Ali nekim čudom naglo je porasto, kao kuća za tili čas. Clifford se sam očajan postideo, jer tolikog psa svet još nije video. Najveći je najbolji taj crveni pas. Svi ga mnogo volimo, on voli nas. Pa su seli u auto svi i odselili iz grada. Mama, tata, Clifford i Emily na ostrvu sreće žive od sada. Clifford novo društvo nađe za čas. Svi ga vole, on voli nas. Zdravo. Ha? Šta je to? Zdravo, ja sam Casey. Casey? Nisam znala da ovdje živi pas. A ovdje smo samo na odmoru. Zdravo, Casey. Ja sam Srećko, a ovo je Clio. Krenuli smo da se vidimo sa Cliffordom. A ko je Clifford? On je naš drug, super je. Hoćeš li da ga upoznaš? Naravno, izaći ću. Zvuči fino. Bože! Ima samo tri noge. Šta ćete danas da radite? Ha? Pa, možda odemo do plaže. Stvarno? Ja nikada nisam bio na plaži. Šta se tamo radi? Opa, trčkaramo okolo. Ali ne moramo baš da trčimo. Trčanje je zabavno. Šta još? A, tu ste! Clifforde! Clifforde! Ti si najveći pas kojeg sam ikada vidio. Da, prilično sam veliki. A ko si ti? Ja sam Casey. Clio i Srećko su me pozvali da se igram sa vama na plaži. Super! Ja nikada nisam bio na plaži. O, dopašće ti se. Trčimo, skačemo i jurcamo. O, super. Idem po loptu. Kakav fini momak. Ima samo tri noge, Clifforde. O, moj Bože. Što da radimo, Clifforde? On hoće da se igra sa nama. Pa, hajde da se igramo. Pa, ne znam baš. Samo moramo imati na umu da Casey ne može sve što mi možemo. Zato moramo da pazimo na njega. Društvo, idemo. Bolje da požurimo da pomognemo Casey-u da pređe ulicu. Idem najbrže što mogu. Vidimo se na ćošku. Možeš da usporiš ako hoćeš. Ja ne bih da ga sustignem. Zašto? Ne znam. Šta ako ima neku zaraznu bolest ili tako nešto? A hoće da se igra šuge? Aha. Možda ima neku bolest od koje se gubi noga i koju je dobio od neke užasne bakterije. Pa ako nas dodirne, može da nam prenese tu bakteriju od koje se gubi noga. A, mislim da to ne može da se desi, Clio. A ti? Ne znam. Ali bolje da budemo oprezni. Moramo da sačekamo da automobili prođu. Znam. Hvala, Clifforde.
Sad može. Hajde da pređemo. Samo napred. Ja ću se postarati da automobili stanu. Ne moraš to da radiš, Clifforde. Nema automobila. Pa, ova ulica se teško prelazi. Ti imaš problem da je pređeš? Pa, ne. A ti, Srećko? Dobro jutro, drugari. Imate novog drugara? Baš je, druže, ljubim. Lepo se provedite. Ćao, drugari. Ovo je plaža. Jupi. Casey, čekaj. Teško je trčati po ovom pesku. Clio, jesi li videla kako Charlie mazi Casey-a? Jesam. Kao da nije ni primetio da ima samo tri noge. Da. Nadam se da nije pokupio neku bakteriju od koje se gube noge. Meni deluje dobro. Hej, Casey, idemo u park. Ima puno fine, mekane trave. A, ne, hvala, Clifforde. Hoću da se igramo na plaži. Hajde, Clifforde, hvataj. Ima samo tri noge. Hvataj, Lea. Lea, promašila si. Ne želim da je dodirnem, Srećko. Možda ima bakteriju od koje se gubi noga. Lea, mislim da grešiš po pitanju bakterije. Evo, ja sam uhvatio loptu i osjećam se dobro. Baci meni, Lea. Casey, jesi li video svetionik? Wow, kako je lep. Hoću da ga vidim izbliza. Kako da se popnemo gore? E, Casey, malo je teško popeti se tamo, znaš. O, a tebi teško? Pa, nije. Pa onda idemo. Ko poslednji stigne, on je pokvareni pseći kolačić. Oprezno, Casey! Hej, Clifforde, mislim da je Srećku potrebna pomoć. Biće on dobro. Peo se on tamo puno puta. Baš je visoko. Da ti pomognem? Ne, ne, Clifforde, mogu sam. Srećko! Casey, jesi li dobro? Jesam. Ali šta to radiš, Clifforde? Pa samo pokušavam da pomognem. Jesam li tražio pomoć? Pa nisi, ali... Pa zašto onda to radiš? Zato što imaš samo tri noge! Stvarno? O moj Bože, Srećko, u pravu si. Gde mi je četvrta? A? Oho, prešao sam vas. Izvinite, momci, samo sam se šalio. Sigurno sam je ostavio na trajektu. A? Opet sam vas prešao. Ali baš sam se pitao koliko će vremena proći dok neko ne spomene moju nogu. Ipak, zurite u nju ceo dan. Izvini. U redu je. Navikao sam na to. Znam da vam deluje čudno, ali
ja sam i dalje pas i radim sve isto što i vi radite. Znam, hvataš loptu bolje od mene. A većinu stvari mogu da radim kao i svi ostali. I stvarno volim da sve radim sam. Izvini, Casey, sada mi je to jasno. Ali ponekad mi je potrebna pomoć. I kada mi bude trebalo nešto, Clifforde, ti si definitivno taj koga ću pitati. Dogovoreno? Dogovoreno! I tebe, Lea? Izbegavaš me kao da imam neku zarazu. Pa, zar nemaš? Ne, ja samo tražim društvo, isto kao i svi ostali. I baš volim da se družim sa vama. Ja bih volio da budem tvoj drug, Casey. Ja? Da, i ja. Ej, hvala, drugari. A sada volio bih da vidim šta je na vrhu tog svetionika. Hej, Clifforde, hoćeš da me podigneš? Teško ti je da se popneš u stepenice. Ne, a što bi se peo kad mogu liftom? Tako je. Da. Idemo! Jupi! Ura! Wow! Kakav pogled! Ah, hvala ti, Clifforde! Za priču. Hoćeš da čuješ priču o tufnici, zar ne? Znala sam. On ti je omiljen. Današnja priča je Tufnica i stara prikolica. Jednoga dana, dok su se tufnice i drugari igrali, vidjeli su nešto iza drveta. Doneli su sunđere i sapunicu i bacili se na posao. Sada je došlo vreme da se prikolica ofarba. Robi je hteo da je ofarba u ljubičasto, ali Luna je htela da bude zelena. Reljina omiljena boja je plava, a Dario voli jarko crvenu. Tufnica je hteo da svi budu srećni, pa su je zajedno ofarbali svim duginim bojama. A onda su svi zajedno krenuli da se voze niz travnato brdo u svojoj divnoj prikolici duginih boja. Kraj! Baš je bila sjajna priča. Zar nije čitanje zabavno? Veliku kost. Hoćeš da je zakopaš? Naravno, hoćete da pomognete? Da. Idemo. Izvolite. Najbolja riba i pomfrit na celom ostrovu. Izgleda da će popodne oluja. Hej, Sam! Tražio sam sendvič sa ribom, a ne sa peskom. Šta se ovdje dešava? Clifforde! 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 Huh?
Clifforde! Ne možeš ovdje da kopaš, momče. Razbacuješ pesak po hrani. Radi to na nekom drugom mjestu. Molim te. Taj pas baš voli da kopa. Ovo je savršeno mjesto da zakopaš kosku. Da, a uz to ne moraš da kopaš. Rupa je već tu. Kao da je stvorena za to. Da, baš lepa rupa. Ali nije dovoljno duboka. Uzmi ovo. Moram još da iskopam. Wow, baš je dobar. Da, prirodni talenat. E tako, sada bi koska trebala lepo da upadne. Ovo drvo će sjajno izgledati. Ko je ovaj sad? To čale. Deluje malo nisko. Kako je ova rupa postala tako duboka? Evo ti odgovora. Clifforde, jesi li ti ovo uradio? To nije lepo. Nije. Rupa koju smo započeli je bila za naše drvo, a ne za tvoju kost. Hteli smo da ga zasadimo pre nego što počne kiša. Clifforde, ako moraš da kopaš, učini to na nekom drugom mjestu. Molim te. U redu, u redu. Znam da ti je žao. Uzmi svoju kosku i idi. Ću vas pustiti malo ranije. Nailazi oluja i hoću da svi stignete kući bezbedno. Poslednji put kada je bila oluja, biblioteka je bila poplavljena. Mislite li da će zbog oluje talasi opet biti tako visoki, nastavnice? Mislim da je to moguće. Možda se pretvori u uragan sa puno kiše i jakih vetrova koji sve nose pred sobom. Naprimjer, eno onako. O, moj Bože! Niko to ne radi bolje! Niko! Clifforde! Evo li? Clifforde, šta to radiš? Ne možeš tu da iskopaš rupu! Žao mi je, ali ovo nije mjesto za kopanje. Prekidaš nam čas! Bolje idi kući, važi? Hajde, Clifforde! I ti, Srećko! I ti, Lea! Nebo se smračilo. Izgleda da će kiša. Da, idemo kući, Clifforde. Moja vlasnica ne voli kada pokistem. Tlaka mi se skroz ukovrđa. Znaš? Da, ja! Mislim, ne ukovrđam se, već treba da idem kući. Dobro, hvala što ste mi pomagali da zakopam kosku. Možda ću je zakopati u svom dvorištu. Sjajna ideja, Clifforde! Vidimo se sutra! Evo, Violeta, ovo će nam pomoći. Sada će naše cveće biti zaštićeno od oluje. O, Bože! Ali naravno, ništa ne može da ga zaštiti od Clifforda. Hoćeš li biti ljubazan da kopaš negde drugde? Naprimjer, na nekom drugom ostrvu. Dede, Horacije! Se brzo bliži i bit će velika. Tata, hoće li sve biti u redu sa bibliotekom? Pa, ako napravimo ovaj valobran na vreme, sve će biti u redu.
Moramo da iskopamo puno peska i zemlje. Zid mora da bude dovoljno visok da zaštiti biblioteku. To je puno kopanja. Da, kada bismo imali još kopača da nam pomognu. Čekaj malo, znam ko je najbolji kopač u kraju. Clifford! Pitam se gde je. Dobro, koskice, mislim da kopanje ovde nikome ne smeta. Hajde da počnemo. Elizabeth. Dolazim, Emily! Nećemo završiti na vreme, Emily. Nego šta nego hoćemo. Čim Clifford stigne... Treba nam tvoja pomoć. Moraš da kopaš. Hajde, momče. Niko ne zna da kopa bolje od tebe. Šta mi imamo, momče? Emily, ja sam jutros rekao Cliffordu da prestane da kopa. A ja sam mu rekao da kopanje nije dobra stvar. A ja mu danas nisam dozvolila da kopa oko škole. A ja sam mu rekao da ode da kopa na nekom drugom ostrvu. Clifford, nije ni čudo što ne želi da kopa. Clifforde, znam da su ti danas svi govorili da ne kopaš. Ali nismo hteli da pomisliš da je svaka vrsta kopanja loša. U stvari, kopanje ti je jedno od najboljih talenata. To ti baš ide od ruke. Ali radi se o tome što postoji vreme i mesto gde možeš da iskoristi svoj talenat. A sada, ako budeš kopao... Jako ćeš nam pomoći. Samo tako nastavi, Clifforde. Bravo! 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 Tako je, tako je. Samo nastavi tako. Bravo, Clifforde, tim, odlično. Obožavam kako ovaj pas kopa. To je Clifford, moj veliki crveni pas. Hajmo sada. Oluja se bliži. Sada mi je lakše kada znam da je biblioteka bezbedna. Ne bismo uspeli bez Cliffordove pomoći. On je super pas. Hej, Clifforde, jesi li našao mesto gde ćeš zakopati kosku? Ne brini, ja ću ti pronaći drugu kosku i to jako veliku. Ja ću ti jednu dati. Ja. Baš si je zaslužio, Clifforde. I ja ću mu naći jednu. Vrati. Samo da je ne zakopava u mom dvorištu. O, Horacije. A ja ću ti pomoći da zakopaš sve te koske. Na nekom savršenom mestu. Savršenom kao što si ti. Zamak od peska? Jeste. Hvala, sve sam sam napravio. Clifford i ja znamo da uvek treba da uzmemo u obzir osjećanja i ideje drugih ljudi. Zato je njegova današnja pouka poštovanje. Znaš šta bi ga učinilo još lepšim? Zastava! Ne bih rekao, meni se sviđa ovakav kakav jest. Tako, sada mu treba veliki zid. Ne, ne treba mu. Lea, ovo je Srećkov zamak.
Pre nego što ga promeniš, treba da ga pitaš da li on to želi. Izvinjavam se, sljedeći put ću prvo pitati. Ponekad naši prijatelji razmišljaju drugačije od nas. Ako odvojimo vremena da uočimo te razlike, to pokazuje da nam je stalo. Zato je Cliffordova današnja velika pouka poštovanje.